Jel nas ovaj sneg iznenadio? Koliko smo spremni ekipe na terenu? Da li se radi punom parom i hoće li putevi biti prohodni u neko dogledno vreme? Ne bar u toku ovog prepodneva. Nas sneg nije iznenadio svakako. Mi smo se spremili za zimu, a ovaj sneg je najavljivan od strane meteoroloških službi već nekoliko dana, tako da nas sneg nije iznenadio. Iznenadio je verovatno one koji misle da kada padne sneg, to će sve za 15 minuta biti rešeno i bit će ulice kao da nije palo snega. To je ona naša stara priča, znači mora da prođe određeno vreme da bismo mi mogli da stignemo do svakog dela grada i da reagujemo. Naši ljudi su još od juče na terenu, juče je bila ona poledica pa je išla jedna veća količina soli, od noća su opet na terenu, od jutros takođe i u ovom trenutku su naši ljudi na terenu, ima tu dosta ljudi, naša mehanizacija je na ulicama, naši radnici su na trgovima, trotoarima, pešačkim prelazima, tu je deo ljudi iz parking servisa koji čiste ona parking mesta, tu su ljudi, 20-ak ljudi iz zelenila koji čiste trg, beli trg i one pripadajuće njihove staze, dakle svako ima svoj deo programa koji mora da odradi, tu su radnici higijene, oni naši čistači koji su takođe na ulicama, dakle dosta radnika, možda i 60-70 radnika je trenutno na čišćenju snega. Bacili smo dosta soli, u ovom trenutku ne znam tačno, ali sigurno preko 10 tone smo bacali juče i u ovom trenutku se baca so. Ono što je važnije od ovoga sadašnjeg stanja, ovo nije tako loše stanje, važno je i opasna je najava da će temperature da idu u velikom drastičnom minusu, dakle bit će i minus 12, i minus 13, minus 15, čak minus 17 se prognozira za četvrtak. Dnevne minus 5, minus 7, što znači da mi nećemo moći delovati jer so, kao što valjda već svi znamo, ne deluje na temperaturama ispod minus 5. Zato je važno da danas, u toku dana, dok su još temperature koje dozvoljavaju da se putem soli otopi sneg, da to uradimo danas, da nam ulice koliko toliko budu čiste za ove naredne dane, takvi će vremenski uslovi biti, kažu, do subote sa ogromnim minusima. Dakle, danas je važno da pripremimo ulice za taj prestojeći loši period. A da li ima dovoljno mehanizacije, soli, jesu li ekipe spremne? Da, imamo mi sve to, neće biti nikakvih problema, došao i taj novi kamion, on je takođe u funkciji, imamo 70 tona soli, ima 5-6 hiljada litara kalcijum hlorida, imamo dovoljno svega, tako da nam to neće biti problem, kažem, bit će problem te veoma niske temperature i gledat ćemo da dok vreme dozvoljava, dok je malo toplije, da sredim ulice da ne bismo imali loše naredne dane. Vaš apel građanima? Apel je da budemo strpljivi, da poštujemo saobraćajne propise, da vozimo ili da izbegavamo na kraju da vozimo u ovim uslovima i da se adekvatno obučemo i obujemo, dakle ne može se sada sa štiklicama, da imamo adekvatnu obuću i da imamo strpljenje, mi smo svakako tu i ako se nekome možda čini da mi ništa ne radimo ili nas nema, tu smo i tekako već i juče i danas i noćas i puno se toga čini da se ljudima olakša život u ovim uslovima.